Bolje neko. Ja malo kameru uključim. Žena ima pitu operisanu, ljudi. Nemojte, ljudi, ovo sam. Pustite ženu. Pustite, vola, bio ženu. Hvala, neki zavljaj, ej. Odbijte na rečenje. Odbijte na rečenje. Nemojte, vola, ženu. Nemojte to raditi. Halo, ovo. Halo, postavite ženu. Nemojte, vas stvarno, što to treba. A izaće polako, bo sad čekajte, šta vam? Ja sam jedini glas naroda koji je došao ovdje u Narodnu skupštinu i vi ovo meni radite. Nastavite radite. Ja sam prije pola sata okružena da rušim Republiku Srpsku. Dakle, ja vas molim, ja... nemojte sebi dozvoljavati to, molim vas. Nemojte, ja... Molim vas, nemojte, pa nije potrebno. Ne, nisam ja ništa uradila, vi ste me slušali na podu. Nisam ja, vi ste me slušali na podu. Nego, ustat ću ja. Ali nemojte vi, ne treba, nemojte me dodirivati, samo me nemojte dodirivati. Gdje je onaj što viče da je u talačkoj krizi? Luka Petrović. Gdje malo glasnije, nisi se čuo. Sve što možete raditi, ja poštijem sve vas. Vi radite vaš posao, meni znamo što ste. Vjerujte. Ne, ne. To je balan, ti si mali, ne možeš rezati. Da malo javnost vidi kako se sa sindikatom obračunavate. Molim te, pa nemoj se ti miješati. Pa izaći žena za 5 minuta. Ja, tako. Dobre.